Evo nas, što si izabrao, jesi ovo ti bio na putovanju, šta se ovo održava? Ne. Znači, uključuješ neke druge ljude u cijelu priču? Da. Ovo je bila jedna vrlo interesantna priča. Dakle, svi znamo za piramide. Jedno od 7 svjetskih čuda. Svi znamo gde su u Egiptu. Ja pojma, ja bre. Majke mi je. Ali šta ne znamo? Ne znamo šta se nalazi u njima. Dobro, znamo da je... Mumije, uklete. Da su to grobnice faraona i sve, ali konkretno šta se nalazi u njima? Ne znamo. Da. Lik iz videa je odlučio da uzme i da napravi ona kao RC kola, ona što idu na daljinski, na njih da stavi GoPro i da krišom ubaci ta kola u piramidu. Krišomić. Da, i da sazna šta se unutra nalazi. I sad, mi smo videli u videu da je on to u stvari uspeo da uradi, neko mu je pomogao, pokazao mu je da to može da uradi i on je ta kola ubacio u piramidu. Međutim, video se prekida kad mi vidimo taj automobil kako ide unutra. Zašto? Zato što je taj lik tu odlučio da iseče video, okači ga na internet i napiše poruku egipatskoj vladi gde je rekao imate 30 dana da mi date 5 miliona dolara, inače ću pustiti ceo video. Ima da nestane sa zemlje. Kao nešto je očigledno unutra, nešto što kriju. I bio u fazonu ja ću da ćutim, a vi mi dajte pare. A izvini, da se nije neka nacionalna geografija i tako neka televizija pozabavila vjerovatno tim o čemu priča? Pa jeste, ovo je bilo, mislim da je bilo... Brate, čekaj bre, brate, ko je to pričao, tražio samo 5 miliona dolara, brate. Skroman čovjek. Realno, brate, šta je 5 miliona u toj priči? Ništa. Ko da im je rekao 5 glava, brate, ako može, ono, ušao sam tu na kališ, ono. Pa, pazi, za egipatsku vladu nije ništa, za njega je verovatno puno. Mislim, pazi, za bilo koga od nas 5 miliona dolara, mislim da bi svako prihvatio, jel tako? Šta imaju, brate? Ne znam, da se me tako pitaš, moram da stanem na sekund, da li bih prihvatila. Možda imaju neki kazino, ono kao, znaš, VIP kazino za ekipu neku, znaš. A koliko je dana prošlo? Pa ne, pa prošlo je 30 dana, egipatska vlada je odbila ponudu i on je objavio ceo video. Dobro. I o tome smo pričali u stvari... A nije centa dobio za to, jel? Ne, nije dobio ništa. Ali... Kukavac? Baš smo... Baš sam o tome pričao, u stvari, u videu koji sam posvetio ovome, u suštini kad je on objavio ceo video, nije dugo trajao, znači on je u stvari isekao posljednjih 20 sekundi, jer je izgubio signal na kameri, zato što je to, ono, piramide i sve. U suštini, ono što... Zemaljci su napravili... Pa, pazi ovo, mnogo je zanimljivo... Udašiljače za ometanje, bilo kog uređaja, ono... Pazi, on je ušao unutra i unutra je bilo neko svetlo i neka osoba. I to je to, tu se gubi signal. Znači, neko je bio u piramidi. Koje godine je to bilo? 2012. To je bio Laden, bio živ to. To se piramidama u Južnoj Americi, u Indiji i tako to. U Bosni. U Bosni. Drtanj. Pa, ja ti kažem, u Gizi, ovamo u Čizi, vrate. Gizi u Kizi. Pazi, sve te piramide nisu u istom stilu napravljene kao ove u Egiptu. Tamo možeš da uđeš, ovde ne možeš. Ovde je zapravo zabranjeno da uđeš. Pa zato što sigurno postoje neke tajne. Da. Brate, nije da te negiram, nemoj da istrpuš da ti nešto gasiram na tu priču, nego, brate, kako nije nestao sa zemlje taj lik za 2 minuta, što kaže ona? Kako on je nastao? Pa zato što... Tjedna, poslije to poziva kao, zoveš ti nečiju vladu. Da, ali... Pa vidi, brate, pa ne znam koje cave da su u vladi, zvali bi ono drugu ekipu, razumeš, od koje ne možeš da prođe. Ali gledaj ovo, ti ako njega ubiješ ili ono, izbrišeš ga... Ako nećeš vidjeti šta je unutra to. Ne, nešto nećeš vidjeti šta je unutra, nego što... Znači da nešto kriješ. Znači da nešto kriješ, da. Znači to ti je kao... Ne da ga roknu, nego prvo da ga nateraju da im emituje to, pa onda da ga... Da ga spuste dole u rupu, brate. Nema što on ima da emituje, pa oni su već znali što je unutra, mislim, to je njihova tajna. Dobro, brate, je se video taj neko? Pa vidi se neko da je unutra. Znači, vidi se da gori svetlo i vidi se da neka osoba unutra. Sad, ko je to? Što je tu?
I šta to gori, to niko ne zna. Možda je nekome palo na po svih, od 7 biliona ljudi na svijetu, sigurno se da je nekome palo na pamet da uđe unutra, da šede, da iskulira, 100% postane, nešto ne znam, pokušavam, znaš, da ukapiram o čemu se radi. Ali dobro, vratit ćemo se još na ovu temu, nego moramo i uključiti Anu malo i da vidimo kako to ona piše horoskop, ali u TikTok verziji. Opa. Pratite pažljivo. Važno je da znate da čitate efemeride. Šta su efemeride? To su tabele u kojima su prikazane planetarne pozicije svake planete za svaki dan, na kom su stepenu, u kom znaku i da li su retrogradne. Tako možete da imate lep presek iz meseca u mesec na godišnjem nivou. Druga stvar koju radim, otvaram dnevne tranzite da pogledam i tu vidim dnevne aspekte koje mi je malo teže da vidim u tabelarnom prikazu. I na kraju, na osnovu svega toga, pišem horoskope koje možete da pratite na gledi.rs svaki dan. Ćao! Ćao! Smo reklamirali drugi portal, ali dobro. Nema veze, šta? U svakom slučaju, ja sam imala priliku da dragu Anu ugostim u Zrnjaku, te sam je upoznala zapravo i izgotivila insta, znači jedna nevjerovatna energija. I tu je na meni radila karte, te ljubavne mi je vadila i reče ona tu u meni za njega da je lažov. I znate kako je bila, je upravo. Tako da, ali da, bilo je baš surovo. Sjećaš se kako je surovo bilo? Ja vadim karte, ona mi gleda kao ovako, po kome gleda kao, jel hoćeš da ti kažem? I ja kao, hoću bre, reci, čuš, ja sigurno u sebe, reko to je to. A ti si dobro podnela se. Dobro, ja sam bila iz fazona ovako, dok me maca minirao je bio iz fazona, ja se povrijedila, aj, ja se povrijedila. Reko, nisam bre, baš me briga. U svakom slučaju, između ostalih stvari koje radi, a tek ćemo pričati o stvarima kojima se ona bavi i te kako utiče na mijenjanje ovoga svijeta, posebno u našoj državi. Ako ko me hvališ. Moram, a što ću, stvarno si mi ono kao top si osoba. Hvala. U svakom slučaju, šta? Ma nešto, brate, Munja ovdje pridavio sa instrumentalom. Da, da, jeste, jeste, kida. Mav dip, brate. Munja je on fire danas. Što se forama, što se instrumentalima. Nisam, brate, merio sam na ulazu temperaturu, nema ih. 3.62, lagano. Kad pričamo sad o horoskopu, ajde malo da otvorimo tu temu, sve mi znamo kako žene vole to. Rekog ti vage strijelati na top. To nije utvrđeno. Nije utvrđeno? Pa da. Pa dobro, rekao si da si oktobarsko dete, da vaga jesi, jel ne znaš, nisi siguran za poznak? Pa moramo to da izračunamo. Pa, jel znaš vrijeme rođenja? Kupiš na internetu i samo čovječe. Ba ne, ne znam. Pa ako znaš šta je problem. Pa znaš ono. Father's name, she, I don't know. Tebra. Sex, hell yeah. Sve u zemlju pričamo. Neka bude da si pozdrav stijela. Kad pričamo o tom horoskopu, koliko si sad duboko već u tome i šta zapravo trenutno radiš po pitanju tog horoskopa i svega? A, pa dosta izučavam, dosta učim, imam i mentora. Mnogo mi je zanimljivo, pišem horoskope, tako da stalno vežbam, ono, pratim tranzite, pa pišem šta ljudi mogu da očekuju. Ne na ličnom nivou, koliko ono neke kolektivne promjene i atmosfere. Kad smo eskod kolektiva, sad se desilo ono ludilo sa vodolijom, je li tako? Nešto se desilo posle, ne znam, jakoliko godina. Aha, to... Ne znam šta je to veza. Konjunkcija Saturna i Jupitera. Vidim ja pola kuće mi poludelo. Mars, Saturn, Pluton. Nešto se dešava. Planete su uvek krive za sve. Da. Znaš, Mars, Pluton, Miki, Mini... Nisam ja, to je moj mesec. Koliko znam, izašli smo 20. februara iz retrogradnog Merkura, to je se otišao i on malo od nas. Samo ovo interesuje, pošto smo preživjeli tu godinu korone i svega toga, to dosta verovatno isto može biti povezano sa planetama i cijelom situacijom. Šta je 2021. godine po tebi, šta nam donosi i čemu možemo da se nadamo? Možemo da se nadamo nečemu bolje možda, ako ćemo gledati po planetama. Ja mislim da možemo. Gledajući nekim grubim crtama, prošli smo najgori period koji nije bio kraj nova godina, možda kalendarski kraj godine, ali astrološki loš period trajao ceo januar. Januar je bio katastrofalan u astrološkom smislu, a i nismo se na zemlji mnogo dobro proveli. Polovina februara je isto kritična. E sad već popušta atmosfera. I mart, april bit će na bolje sve. Znači možemo ljeti možda da očekujemo neki moment. Ja se nadam da da. I sa koronama i vidiš nemamo ove... Tenzije su se smirili u Americi kako je bilo, bili su na granici građanskog rata, ova Hrvatska se ruši u zemlju, tresima, sve je bio haos, to je sve bilo, sve se može povezati sa ovim.
planetama što prave. Planetama. A gdje su sad, na nekoj dobroj poziciji? Pa dobre su sad. Ja sam danas sad sve su bolje. Pročitala sam danas tvoj dnevnik. Brate, znači vidim. Da, evo imaš hvala. Izvoli, kakav je ovo horoskop, brate. Horoskop je ostaćete bez soka. Kao džus, nećeš više biti džus. Pročitala sam danas... Umesto soka je soc, na pogledam u žolju. Da, da, da. Pročitala sam danas Anin dnevni horoskop koji si ti uradila i sad kaže se za bikove, lavove i škorpije danas, da imamo samo kontrolu, zamisli ja lav škorpije. U svakom slučaju... I love škorpije. I love škorpije. Yes, I do. Meni interesuje koliko zapravo te planete mogu da utiču na dnevnu aktivnost nekog pojedinca, na odluke, na sve te neke situacije. Jer ja baš vjerujem jako u to i sad apsolutno se iznerviram kad pročitam nešto, zato što može značiti, konjukcija ide ka tome da će možda nešto da mi se desi loše. Otvaraju mogućnosti, aspekti govore o potrebama. Potrebama koje nam se javljaju na nama je da imamo samo kontrolu i da biramo, imamo slobodnu volju što ćemo da radimo. Ali evo, na primjer, pre neki dan bila sam užasna. Ponašala sam se kao kretenčina i posvađala... Moguće. Jeste, nedelja. Je. Premote film. Totalno, mislim da jeste. Pun mjesec je bio ovaj vikend. Moguće da je do punog mjeseca, ali nije samo do toga. Bio je kvadrat mjeseca i Venere. Bilo je prazno sunce, brate. Ne bre, ne znam za nego pitan te je nedelja zato što znam zašto te pitan. Moguće da je nedelja, može da bude veze sa punim mjesecom, ali mjesec je bio u kvadratu sa Venerom. On te vjerojatno pita zbog sebe, pošto možda je u nedelju i on bio. Možda si i ti imao neki problem. Da, bilo je pre neki dan i ja se posvađam sa devojkom, nikad se ne svađam sa ženama. To ti priča, meni se to desilo s ortakom, brate. Užas. Znaš koji užas? Užas. I otvorim, ja otvorim moj horoskop, pošto ja pišem to unapred. Ja otvorim da, ajde da vidiš što se dešava. Svađa među ženama, pazite se, prisjetite se koje pravi neprijatelji muškarci. Pa sad smo sad i mi žene, kaže. Pa, to je tvoj identitet. Ali bukvalno sam sama sebi objasnila šta se dešava. Pa da, brate, pa lako je tebi, brate, i frizerima da se friziraju. E Bože, molim vas, jedan zoom ovdje na DJ Munju i njegov fenomenalni, graciozni ples. Evo čekaj da se miraju pa će onda. Molim vas, brate, daj se. Zamisli. A vidi ga. Zamisli DJ-u u klubu, brate, ovo, daješ malo. Bez majice, na primjer. Daješ malo, molim te, ovo mi treba mi za privatni snimak. Oh yeah!